pošto je i dalje slavimo Sretenje, a kad je to u Srbiji bilo da nam se nečiji rad dopadao za nečijeg života? A kad je to u Srbiji bilo da smo mi nekoga poštovali i cenili? Kažite mi kad? Kažite mi od velikog župana Zavide i njegovih sinova Tihomira, Stracimira, Miroslava i Nemanje, Nemanjenih sinova Vukana, Stefana i Rastka, pa do Karađorđa, Miloša, Milana, do Broza i svih lidera, a koga smo mi to cenili? A čiji smo to rad poštovali? Jednog mi navedite. I svi zajedno nećete moći ni jednog da mi navedete. Prosto, takvi smo, to nije važno, važan je rezultat. A rezultat je sve ono što sam vam rekao. Srbija je izašla iz recesije, pred njom je najmanje 5 godina dinamičnog rasta. Srbija pod kontrolom drži javne finansije bolje nego ikada i sa nižim deficitom. Srbija je uspela da poslovni ambijent popravi i da se 91. dođe na 59. mesto, nećemo se smiriti dok ne uđemo u prvih 40 zemalja sveta. Srbija je uspela, iako ljudi teško žive, iako imamo ogroman broj nezaposlenih, da sa 26,7% spusti nivo nezaposlenosti na nepunih 18%. Da li je mnogo? Pa mnogo je, ali je mnogo manje nego što je bilo. Srbija je uspela da očuva stabilnost i mir u regionu i da podigne ugled sopstvene zemlje svuda.